Srdečan pozdrav poštovani gledaoci Nezavisne TV mreže. Gledate najnovije izdanje emisije Srpsko-srpski dijalog i studija Medija centra u Čaglavici. Nastavljamo ciklus emisija u kojima govorimo o severu Kosova jer je pogled međunarodne zajednice, Beograda i Prištine usmeren baš ka severu, a posebno prema Srbima na severu. Vlada iz Srbije poručuje da nikada neće ostaviti Srbe sa Kosova, kao i sve one koji se osjećaju građanima Srbije, i da nikada neće priznati kosovsku nezavisnost. Dok vlada iz Prištine kaže da su se izlaskom na kosovske lokalne i parlamentarne izbore Srbi sa severa integrisali u kosovsko društvo i da su zajedno sa Srbima na jugu konačno svojim glasom zaokružili kosovsku nezavisnost. A šta je istina i kakva je trenutna situacija na severu Kosova, reći će vam moji današnji gosti. Gospođa Jasna Trajić, magistar filoloških nauka, profesor engleskog jezika iz Mitrovice, koja radi u Zubinom Potoku. Zatim profesor Beljul Bećaj, doktor Beljul Bećaj, analitičar iz Prištine, i naš kolega Željko Tvrdišić, novinar iz Mitrovice. Poštovani gosti, hvala vam puno što ste došli u emisiju Srpsko-srpski dijalog. Hvala vam što ste nas pozvali. Profesore Bećaj, je li kosovskim izborima zaokružena kosovska nezavisnost? Pa mi smo čuli to što ste rekli vi, a odnosi se na politiku Srbije i politiku Kosova. Mi mislim da je zapravo suština u tome da smo mi samo žrtve politike koja obmanjuje svoj narod, jer nije istina da Srbija vodi ozbiljnih računa o svojim građanima na Kosovu, kao što nije ni istina da albanska vlast je upotpunila svoje zahteve u vezi sa konsolidacijom kosovske nezavisnosti. Dakle, mi smo jednostavno žrtve obmanivača u politici i politike koja obmanjuje svoj narod. I to će biti dokle, sve dok ne budemo bili svjesni da zapravo mi treba da budemo oni koji će usmjeriti naše interese i ubediti vlast da oni trebaju da budu servis za naše potrebe i interese, ne da mi budemo... Kako da ih ubedimo? Jednostavno da budemo mi oni koji će njih ubediti, a ne da vlast bude ona koja će usmjeriti i poslužiti se našim glasovima i našim odnosom prema toj vlasti. Dakle, kako mi treba da neke demonstracije, šta da radimo? Ja jednostavno mislim da ne trebamo da budemo u službi te politike, nego da ta politika bude u službi naših neminovnih, nasušnih interesa, potreba i zahteva. I mislim da je to jedina logična, normalna stvar koja treba da se dogodi, a koja se nažalost ne događa. Zato smo mi postali žrtve tih zabluda i mi ćemo biti žrtve tih zabluda sve dok ne budemo shvatili da zapravo ti političari zavise od nas više nego što zavisimo mi od njih. Gospodine Tvrdišiću, vi živite na severu Kosova, pratite situaciju kao novinar i kao građani, naravno. Kako vi tumačite to što je Srbija sada odjednom toliko glasno pozvala Srbe na čitavom Kosovu, a posebno Srbe sa severa da izađu i na lokalne i na parlamentarne izbore? Kako građani gledaju na to, a kako vi? Rekao bih da zvanični Beograd ima jednu politiku koju vodi prema Kosovu, za razliku od nekog prethodnog perioda. I osim Demokratske stranke Srbije koja je zagovarala nešto drugo kada je u pitanju ta kosovska politika, i iz tog razloga imamo poziv zvaničnog Beograda i onih ostalih i opozicije i pozicije Srbima na Kosovu da izađu na izbore. Ono što se događalo vezano za parlamentarne izbore, ja bih rekao da je to bila farsa, baš što se tiče severa. Ti izbori na severu Kosova nisu bili demokratski i mislim da je bilo dosta manipulacija na tim izborima. To je prošlo, da kažem, posmatračima. Zbog čega i kako to neka oni razmišljaju, ali to je jedan moj utisak svega onoga što sam video te nedelje da se događalo recimo u Severnoj Mitrovici. Građani su, jedan deo je poslušao vlast u Beogradu, izašao je na izbore, drugi, rekao bih, znatno veći deo građana nije poslušao tu istu vlast
i ostao je tog dana kući. Dakle, oni nisu izašli, bojkotovali su. Dobili smo predstavnike koji su i legalni i legitimni, bar sudeći prema međunarodnoj zajednici, jer je očigledno cilj međunarodne zajednice bio da ispuni nešto što se zove forma, a ne da ispuni nešto što je suština. Gospođo Jasna, možete vi da nam kažete kako su po vašem mišljenju protekli parlamentarni izbori, posebno na severu? Ja se slažem sa kolegom da ti parlamentarni izbori u stvari jesu bili sve samo ne izbori, jer izbor u suštini treba da odražava volju građana. A ono što smo dobili kao izborni rezultat u svakom slučaju nije nešto što jeste volja građana. Najveći broj građana Mitrovice, govorim uopšte o celom severu, ali ja živim u Mitrovici, najveći broj građana uopšte nije ni izašao na izbore. Nažalost nije izašao na izbore. Da li zbog sve one neodlučne politike Beograda u početku, da li izaći, da li ne izaći, da li bojkotovati ili ne bojkotovati izbore, da li zbog svih onih dešavanja od izbora lokalnih koji su bili pre nekako na teritoriji severnog dela Kosova i Metohije, jednostavno nisu se ispunili ciljevi, nisu se ispunila obećanja. Mislite, lokalni izbori nisu ispunili svoje ciljeve, tako da su ljudi bili nepoverljivi? Upravo to. Ljudi su bili nepoverljivi, jednostavno izgubili su puno poverenja u sam proces, u sam izborni proces. Jednostavno ne žele da budu deo mašinerije koja će na kraju doneti rezultat koji nisu, u svakom slučaju nisu njihova volja. Nepravilnosti je bilo jako puno. Na kakve nepravilnosti mislite? Šta je bilo? Možete nešto konkretno da nam kažete? Pa mogu konkretno da vam kažem da pre svega naša stranka, Progresivna demokratska stranka, je već uložila 3 žalbe na sam izborni proces. Prvo su bile velike nepravilnosti na glasačkim kutijama, na izbornim mestima. Šta su radili? Punili kutije? Upravo to. Da me ne hvata danas sutra neko za reč, ja stojim iza svake reči koju kažem i stojim iza toga da je bilo jako puno nepravilnosti. A šta su radili posmatrači OEBS-a koji su bili tu i Evropske unije, već ko je sve tamo bio? Na jednom glasačkom mestu recimo imamo 40 potpisa, 200 glasačkih listića, što je apsolutno nemoguće. Svi su građani, oni koji su se pojavili na izborima i svi koji su bili deo čitavog tog izbornog procesa, stekli utisak da su izbori morali da uspiju po svaku cenu. Apsolutno je bilo nebitno na koji će način da se dođe do nekog izbornog rezultata, ali svi su bili spremni da zatvore oči, da zažmuri i da dozvole da se radi sve što se radilo samo da bi se reklo da su izbori na severu uspeli. To je dakle ova priča, ovo što sam rekao, nije postojala kampanja za ove parlamentarne izbore. Imali ste kampanju za parlamentarne izbore koja je na severu bukvalno protekla nečujno. Bila je nevidljiva. Niste imali ni jedan poster. Čak u sredu, ako se ne varam, gradonačelnici su rekli da neće pozvati ljude da izađu na birališta. U četvrtak... Gradonačelnik Jablanović je rekao da se izađe na izbore, a gradonačelnik Zubinog Potoka je rekao da ne zajedničko, mislim da je jedna od izjava bila da su oni složni. Nisu stekli uslovi. Da neće pozvati ljude niti da izađu, ali niti da bojkotuju te izbore, što je opet unelo, rekao bih, jednu dozu nesigurnosti i među samim građanima. Kažem, to je bilo u sredu, u četvrtak je došlo do zaokreta u tome, u petak imamo taj završni predizborni skup u Gračanici sa kojeg je vlast uputila poziv građanima i gradonačelnici, naravno, ali ne sa severa, da se izađe na birališta. Kako vi onda ocenjujete, gospodine Tvrdišiću, odnos Beograda, kako odnos Prištine prema Srbima uopšte, a posebno prema Srbima na severu, ako se nadovežemo na sve to što ste rekli, na sve to što nije bilo potpuno nejasno? Mi smo održali uoči ove emisije jednu debatu sa građanima u Severnoj Mitrovici i građani su rekli da sve 3 strane, i Beograd, i Priština, i međunarodna zajednica, u same briselske dogovore i u kompletno, da tako kažem, sređivanje situacije na Kosovu su ušli neiskreno. A da Beograd i Priština isključivo gledaju svoje interese kako bi se što brže približili međunarodnoj zajednici, odnosno Evropskoj uniji, a da ih zapravo problemi građana ne interesuju. Ja uporno govorim da su građani uvek kolateralna šteta, bar oni na severu Kosova, što se pokazalo svih unazad nekoliko meseci. Naime, Beograd je pod pritiskom međunarodne zajednice Evropske unije pozvao Srbe da izađu na biralište. Sa druge strane, pod pritiskom je i Priština. Dakle, ljudi na terenu su, rekao bih, zaobiđeni na neki način, nisu bili uključeni direktno u te procese. Oni koji su bili uključeni u procese znali su samo da klimaju glavom i da potvrđuju ono što im stigne kao direktiva iz Beograda, odnosno da potvrđuju sa druge strane oni drugi ono što im stigne kao direktiva iz Prištine.
U suštini, kažem vam, sve je stvar volje međunarodne zajednice, ovde se stvari dešavaju onako kako međunarodna zajednica misli da je najbolje rešenje i na način na koji međunarodna zajednica proceni da treba da se desi. Profesore Bečaj, imali... Da, hteo sam da se uključim u ovaj deo diskusije, budući da imam drugačije mišljenje, iz razloga što ne sporim konstataciju da se više ili manje sve čini zbog potreba, interesa i strategije međunarodne zajednice, ali ne trebamo da okrijemo međunarodnu zajednicu više nego što ona to zaslužuje. To kažem iz jednostavnog razloga što pitanje iskrenosti treba prvo da postavimo sebi koliko smo iskreni mi među sobom. Upravo sam to htjela da vas pitam. Koliko su Beograd i Priština iskreni? Da, ja sam shvatio otprilike, pročitao vašu nameru, ali suštinu priče koju je izgovorio kolega. Mislim da trebamo biti realni, biti pošteni prvo prema sebi, ako tražimo da budemo pošteni prema međunarodnoj zajednici. Ja mislim da međunarodna zajednica možda kao zadnju stvar ima iskrenost u svom itineraru, ali ukoliko mi nismo međusobno iskreni, mislim da moralno nemamo toliko prava da tražimo da međunarodna zajednica od nas učini nešto što mi sami za sebe ne činimo, je li tako? Mislim, treba biti korektan u ovom kontekstu. To naravno ne opravdava zbog nekoliko razloga, recimo jedan da navedem. Ta međunarodna zajednica ima dvoličan odnos prema svemu što se događa na Kosovu. Prvo, recimo, na primjer, kad pročitamo te izvještaje zvaničnika međunarodne zajednice, pogotovo Evropske zajednice, vidimo kako, recimo, se Kosovo tretira na dnu tamo lestvice kad je u pitanju korupcija. A istovremeno ti zvaničnici, recimo, na primjer, proglašavaju kao kandidata za Nobelovu nagradu premijera Tačija. Dakle, kakvo je to dvoličje? Tači je premijer države koja je na dnu lestvice kad je u pitanju korupcija. Gde je poštenje, gde je iskrenost, gde je pravda? Da li su iskreni kad kažu jedno ili drugo, jel? Šta je sad posredi, gde je istina? Dakle, u ovom kontekstu, ali treba biti pošten, pored da kažemo mi se međusobno ne poštujemo, nismo iskreni u dovoljnoj meri, pa kao logična posljedica našeg nepoštovanja neiskrenosti, naravno, slijedi tu politiku međunarodne zajednice zbog vlastitih interesa, strategijskih i tako dalje. Dakle, moj koncept je upravo ovakav i mislim da mi, ukoliko želimo da promenimo to što sam na početku rekao, mislim da treba prvo da se suočimo sa realnom situacijom koja nije zahvalna za nas same. Prvo, mi treba da se suočimo sa time zašto mi ne verujemo sebi, zašto vi ne verujete Albancima, zašto vi pretjerano verujete srpskoj vlasti, zašto mi ne verujemo Srbima i zašto ja, recimo, stvarno ne verujem previše moje vlasti. Ja sam Albanac, ali ne verujem. Ja sam sad momentalno na vašoj strani. Ali isto tako zatim od vas da ne preuveličavate ulogu Srbije i srpske vlasti kada je u pitanju vaš interes. Vaša situacija na sjeveru mislim da je najbolji argument za ovo što ja govorim. Beograd je ključni faktor i juče i danas i sutra za situaciju na Kosovu, naročito na severu Kosova. Dakle, ukoliko ne postoji jasna volja Beograda da se reši situacija na severu, neće rešiti ni Priština ni Brisel. Dobro. Gospođo Trajić, šta vi mislite o tom odnosu Beograda i Prištine i međunarodne zajednice prema Srbima sa Kosova? Šta oni u stvari žele od Srba sa Kosova? Ili žele da se integrišu ili da se ne integrišu ili da stavljaju barikade ili da ih ne stavljaju ili... Kada su već govorili i jedan i drugi kolega trenutno o neiskrenosti, činjenica je da neiskrenosti ima jako puno. Tu se slažem sa vama da i sa naše strane i sa albanske strane i sa strane Evropske zajednice jako velika doza neiskrenosti i samim tim ne možemo doći ni do kakvog rezultata. Upravo ste kada kažete da Evropsku uniju ne zanima apsolutno iskrenost i poštenja naših političara, niti njih zanimaju rezultati glasanja, niti da li je bilo regularan sav onaj broj uslovnih glasova koji je došao iz Srbije ili uslovnih glasova sa teritorije Kosova i Metohije. Njih to apsolutno ne zanima. Njima je cilj bio da izbori takvi kakvi jesu uspiju i to su postigli. S jedne strane su postigli. S druge strane, njihov cilj je bio da se Srbi integrišu. Činjenica je da bez Beograda integracije Srba u kosovske institucije ne može biti. To je činjenica. Mi moramo da prihvatimo i jednu i drugu politiku, samim tim što smo Srbi i što je Srbija matična država. Srbija i dalje finansira plate nas koji radimo u državnim institucijama Republike Srbije. Srbija i dalje donira veliki novac za nas koji ostajemo ovdje i koji živimo i radimo na teritoriji Kosova i Metohije. To je neminovna činjenica. Jednostavno, s druge strane,
ta ista Srbija je potpisala Briselski sporazum po kojem traži od nas da se integrišemo u kosovske institucije. S jedne strane nas koči, s druge strane nas tera da se integrišemo u te institucije. Normalno, Kosovo kao jedan od potpisnika Briselskog sporazuma očekuje da to bude što pre, da bi oni mogli da ostvaruju svoje ciljeve na severu. Da li kosovske vlasti, eto vi ste član stranke koja je dugo na vlasti, imate, vaš predsjednik je ministar u vladi, da li kosovske vlasti po vašem mišljenju i po mišljenju vaših sugrađana sa kojima se družite, pričate, imaju iskrenu želju da integrišu Srbe u kosovski sistem? Ja se izvinjam, samo jedna ispravka, stranka nije dugo na vlasti, ministar koji dolazi iz naše stranke jeste, ministar je bio prvo u jednoj drugoj stranci, ministar jeste bio, ali stranka kao stranka je još uvek nova i tek je sada ušla u parlament, tako da mi tek imamo priliku da pokažemo zašto se zaista zalažemo i na nama je da... Dobro, ali ministar je dugo tu. Da, on kao ministar, da, ali ja pričam trenutno o stranci. Građani Kosovske Mitrovice, bar pričamo o građanima severa, nisu još uvek spremni da se integrišu u kosovske institucije. To je apsolutno poznata stvar. Nisu spremni zato što nemaju poverenja u kosovske institucije, nemaju poverenja u ljude koji ih predstavljaju. Mislite, nemaju poverenja u Srbe koji ih predstavljaju u kosovske institucije? Upravo to i nemaju poverenja u dijalog koji se vodi između Prištine i Beograda zato što ljudi u stvari predstavljaju marionete. Ljudi na severu predstavljaju marionete kojima neko upravlja ili iz Beograda ili iz Prištine, ali oni najmanje mogu sami da donose odluku o sebi i o budućnosti koja njih čeka. Što je najgori scenarij. Da se nadovežem na ovaj deo diskusije, mislim da je na neki način i kontradiktorno to što se priča ovde, jer ukoliko prihvatimo kao neospornu činjenicu da bez Beograda nema nikakvog odlučivanja, mislim da sami sebe dovodimo u jednu nezahvalnu poziciju. Zbog čega? Ja mislim da treba da se oslobodimo od tutorstva i Beograda i Prištine međunarodne zajednice, a to možemo jedino ako shvatimo da mi treba samostalno da se izborimo za stvari koje su naša prava. Mislim da tu nedostaje naša politička volja da se izborimo za to. Mislite na političku volju građana, samih građana? Apsolutno. Vidite, ja sam rekao na početku, mislim da ste me dobro shvatili, ako ne vi, možda i gledalci su me dobro shvatili, ne trebamo biti večito u službi zahtjeva politike. Neka ona shvati jednom za sav vremena da ona treba da služi za naše potrebe i interese. Mi, nažalost, sa ovakvim načinom razmišljanja kako bez Beograda i Prištine ne možemo ništa, zapravo mi dajemo sve argumente njima da odlučuju nama. Daj da se dogovorimo za naše interese šta je za vas najbolje i za nas najbolje, uslovno rečeno. Ja se bojim da ne postoji potencijal među građanima. I ne, ja se slažem. Ne potencijal, ali da nema možda dovoljno volje, hrabrosti naročito među građanima na severu Kosova. Dozvoli da bude na vašoj strani, samo da dam jednu dopunsku argumentaciju, smo rekli na početku da međunarodna zajednica ima odlučujući uticaj. Vidite, samo trenutak, 1 minut. Osnovni problem zbog čega nemamo taj potencijal leži upravo u činjenici što ta međunarodna zajednica podržava ovakve elite koje nisu poveljele za nas. Ona podržava na način kako zaglušuje mogućnost stvaranja alternativnih zdravih puteva. Zašto ne bi ti bio neki lider koji bi nosio iskreno, pošteno interese tvog dela građanstva tamo ili ja? Ne, ali to je naša građanska obaveza. Ali podržavajući na takav način lidere koji su danas na sceni, zapravo onemogućuje stvaranje alternativnih zdravih potencijala. Zato nemamo taj potencijal za promjene. Mislim da je suština u promjenama, a promjenu čine samo zdravi ljudi, zar ne? Ali cilj međunarodne zajednice je forma, ne suština. Ok, razumem, ali mi moramo da podržimo upravo sva nastojanja onih građana koji bi htjeli da stvore neko poverenje. A mi smo rekli da je uzrok ovakvog stanja upravo nepoverenje između nas i nepoverenje međunarodne zajednice. Kad pogledaš u suštini, oni misle da ovi elitni političari su najbolji i nezamenljivi za ovo građanstvo. Ja mislim obrnuto. Možda svaki drugi građani bi mogao biti bolji od onih koji imamo sad na ali smo ih opet izabrali, gospodine Bečej. Da, tu je naša neodgovornost. Zato govorim o potrebi da se menja politička svest, da shvatimo da oni zavise od nas, a ne od njih. Dobro. Nažalost, mi smo izabrali, kad kažem mi, mislim na građane. Građani su izabrali, recimo, gradonačelnika Južne Mitrovice, koji je par dana pre nego što je uklonjena barikada slao veoma opasne i zapaljive
poruke u Upravo vezi imam te to pitanje barikade. malo kasnije da vas pitam u Dakle, vezi sa tu tim. se vidi kolika je odgovornost političke elite kosovskih Albanaca, recimo u Mitrovici. Pitaću vas posle To je zaista upravo za taj neprihvatljivo. odnos političke elite i za položaj Srba na jugu. A sada vas pitam, da li su po vašem mišljenju Srbi sa severa, sada konkretno, izlaskom na lokalne i parlamentarne kosovske izbore nešto izgubili ili su možda nešto dobili? Evo, ja ću vam reći da su dobili, kada odu u neki market, veće cene proizvoda. Dobili su PDV, dobili su porez, dobili su to da uskoro neće moći da rade, a već i sada ne mogu da rade ukoliko nemaju fiskalni broj. Dobili su integrisan prelaz na krajnjem severu Kosova. Neki ljudi na severu Kosova su dobili uniforme na koje su pljuvali do pre neki dan i koje danas sa ponosom nose. A šta su izgubili, to neka građani vagaju i neka cene. Ja vam kažem šta su dobili. Dobro, profesore Bećaj, malo pre sam spomenula debatu koju smo održali sa građanima u Severnoj Mitrovici i upravo sam tako jedno pitanje postavila građanima i jedna učesnica debate je rekla Srbi na severu, citiram, su izgubili sve i jedino što je dobro što niko nije izgubio glavu, niko nije poginuo kao što se to dešavalo na jugu Kosova. Pa i za vas isto pitanje, da li po vašem mišljenju su Srbi nešto izgubili ili dobili izlaskom na izbore? I može li su uopšte išta dobiti i izgubiti izlaskom na izbore? Ne, mislim da nije korektno proceniti izbore na takav način ukoliko su oni kosovski, automatski ne znači ništa ili ja kao Albanac da zaključim kako su svi srpski izbori eventualni loši. Nije tako rekla. Rekla je u smislu... Razumijem ja što je ona rekla, ali konotacija je u ovome da budući da su se izbori održali na Kosovu, samim tim što su kosovski izbori ima negativnu konotaciju. Ja mislim da ne trebamo ići sa predrasudama. Vi ste pitali šta su oni dobili, jer tako? Da. Po mom sudu, dobili su jednu novu šansu. Osnovni putokaz, temelj svake vlasti i demokratije zavisi od izbora. Ja se, naravno, sa sapatnicom slažem zbog neregularnosti, ali mi je drago što je ona potvrdila da nije bilo sporno što su se održali izbori, što je po meni ohrabrujući gest. Nepravilnosti je bilo na svim stranama. To je balkanska bolest. Naravno da svi to osuđujemo. Ali, osnovno je to. Da li mi sad, zbog ovih izbora, imamo bezmalo jednu novu šansu da koliko toliko utičemo na one elementarne stvari koje život čine? Ja mislim da imamo ukoliko ove izbore iskoristimo na način kako je to u skladu sa potrebama građana. I obrnuto, ukoliko su ovi izbori, dakle, forma, instrument za potrebe održavanja na vlasti one koje su jednostavno instrumentalisali građane do sada, onda mislim da nismo dobili ništa. Prema tome, osnovno je da mi na neki način izrazimo našu političku volju, to je osnovno sito za demokratiju i ukoliko je ta politička volja artikulisana, onda mi imamo šanse da se nadamo promjenama. Ali kolega je rekao nešto zajedno sa koleginicom na početku što je suština stvari. Mi demokratski izbor nismo imali, budemo pošteni. Gospođo Trajić, i pored jedinstvenog poziva vlasti iz Srbije da se na kosovskim izborima mora učestvovati, bukvalno mora, imali smo različite stavove, kao što je malo pre gospodin Tvrdišić i rekao, lidera sa severa. Prvo su svi bili jedinstveni da ne bi trebalo izaći, pa su se onda posle nekoliko dana jedan gradonačelnik je pozvao da se izađe na izbore, drugi gradonačelnik je rekao da se nisu stekli uslovi. Sami ste vi malo pre rekli da je bila izlaznost jako mala. Kako onda koliko je uopšte ta nesloga prvo lokalnih lidera uticala na tu malu izlaznost? A drugo moje pitanje za vas je da li ta mala izlaznost uopšte daje pun legitimitet i legalitet tim ljudima koji su izabrani u Kosovsku skupštinu sad, a pre toga kao lokalni lider? Ako dozvolite da odgovorim prvo na drugo pitanje. Izvolite. U svakom slučaju ne daje apsolutno nikakav legitimitet ljudima koji su izabrani na tim izborima, bar kada je reč o severu Kosova. Ne govorim o rezultatima koji dolaze sa juga Kosova, ja trenutno govorim samo o severu. Zato što su najveće manipulacije u stvari bile na severu. Sever do sada nije bio uključen u parlamentarne izbore. Po prvi put se uključio i nažalost prvi put kada smo konačno pristali na to da izađemo na parlamentarne izbore, doživjeli smo totalan kolaps. Samim tim, rekla sam i malo pre, ovo stanje nije izborna volja građana.
Ljudi nisu izlazili na izbore, nisu dali svoj glas na pravi način na koji je trebalo da daju. Koliko su ti izbori nešto što je poželjno na severu, a koliko ne, to je sasvim druga priča. Ukoliko je Beograd bio taj koji je preporučio ljudima i rekao da izađu na izbore, Beograd je taj koji nas je u suštini stavio u ovu situaciju da se nalazimo u tom nekom vakumu, da ne znamo šta treba da radimo, da uvek čekamo da nam se nešto kaže, da uvek čekamo da znamo kako da reagujemo. Jednostavno, oni su nas u takvu situaciju stavili i same te poruke koje su dolazile pre izbora, da li izaći, nisu čak ni oni bili saglasni u tom stavu, da li izaći, kada izaći, da li voditi kampanju ili je ne voditi. Tako da nisu ni oni bili skroz sigurni oko toga na koji način treba ti izbori da se sprovedu. Samim time došli do nesluge unutar lidera 4 srpske opštine koje su trebale pre toga i da formiraju zajednicu srpskih opština, koja je trebala da na pravi način predstavi pitanje izbora. To su sve neka pitanja koja povlače nekoliko koraka unazad. Nije to samo nešto što je trebalo da se dogodi odjednom za tih 15 dana, mesec dana od kako su raspisani ti parlamentarni izbori, pa do onog dana kada su se održali. Dakle, to je nešto što je trebalo da se pripremi mnogo unapred. Svi smo mi trpeli, ja kao učesnik jedne od stranke koja se pojavila na izborima, trpeli smo veliku osudu ljudi sa severa. Ja ih razumem, u potpunosti ih razumem. Ja sam Srpkinja koja živi na severu Kosova, ja sam prva bila protivnik svega onoga što se dešavalo upravo zbog toga što nisam imala poverenja u lidere i nisam imala poverenja u poruke koje su nam slali. Ja želim da ostanem na Kosovu i Metohiji, ja imam porodicu i želim da nastavim da živim tamo i svesna sam toga da moram da se uključim, da li direktno, da li indirektno, u rad institucija koje funkcionišu na prostoru na kojem ja želim da nastavim da živim. Nije stvar samo u tome da ja ostanem tu i da živim svoj život onako kako ja želim. Treba da razmišljamo o deci koja ostaju za nas i o svim onim ljudima koji žive na severu, a u stvari nemaju apsolutno nikakvog udela ni u vlasti u Srbiji, ni u vlasti na Kosovu i Metohiji. Oni su oni koji trpe najveću štetu od svega onoga što se dešavalo između Beograda i Prištine. Da li mogu da se uključim? Izvolite. Mislim, ovaj deo je interesantan o tome kako su čekali da Beograd odluči da li da izađu na izbor ili ne. Po mom sudu upravo je tu elementarna greška. Zbog toga što razumem vas zašto nemate poverenja u nas, Albance, ali ne razumem zašto imate preterano poverenje u Srbe, odnosno srpsku vlast, kad nije pronalazila do sada adekvatna rešenja za vas. I da se jednostavno odlučite da sami izborite onaj proces koji vama najviše odgovara uz podršku svih normalnih ljudi koji podržavaju vaš proces. Zar je to nemoguće? Zar je to nešto što ne možete to da uradite? Ja mislim da je to nasušna potreba svi u nas, pogotovo vas, da ne čekate mig Beograda ili ja da čekam mig Prištine pa da nešto promenim. Zašto ja treba da čekam šta moja vlast kaže ako mislim da je to elementarna greška? Znate kako, to je u jednu ruku i greška kosovskih institucija, jer one funkcionišu već 15 godina unazad. I u sever se najmanje... Ja se slažem, koleginice, ja razumem vas. Ja govorim o tome da nepoverenje koje imate prema meni je plod politike koje je vođena 15 godina. Ne lično prema vama. Ok, ja sad se poistovećam sa Albancima. Razumem. Zbog pogrešaka moje politike ja možda eventualno mogu da tražim izvinjenje od vas, ali ja ne mogu vas da razumijem sa predrasudom da automatski zbog čega sam ja Albanac da imate nepoverenje prema meni i da imam preterano poverenje za moju vlast u Beogradu ili u Prištini. To je to. Daj da izgradimo zdrave odnose. Zar je nemoguće da ja ne poštujem vaša prava i vi da ne poštujete moja prava? Mislim da je to normalno. Ali na tome treba da se radi. Daj da pokušamo. Zašto niko ne pokušava? Zar treba da podijelimo Beograd, odnosno sever i jug, na Srbe koji žive na severu i na jugu? Mislim da je to elementarna glupost. Zato su Srbe koji žive na severu mnogo hrabri i pametni odnosno na Srbe koji žive na jugu. To je naš plod. To su naše plodovi i naši gluposti, je li tako? Dobro. Da to pomenemo. Da li je ovo što je spomenuo profesor Bečić, gospodine Tvrdišiću, početak izgradnje zdravog odnosa između Srba i Albanaca, odnosno uspostavljanje poverenja posebno Srba na severu, upravo uklanjanje barikade na glavnom Ibarskom mostu i izgradnja tog famoznog parka mira o kome se toliko priča? I recite nam, ukratko, molim vas, šta se u stvari desilo? Pa ne možete govoriti o poverenju ako dan pre nego što uklonite barikadu, gradonačelnik Južne Mitrovice kaže ili ćete vi ili ćemo mi. To je jasan znak, jasna pretnja u situaciji, naročito u takvoj sredini kakva je Mitrovica, davati takve zapaljive izjave je izuzetno opasno. Dobro, to je jasno. Imali smo sutradan uklonjenu barikadu, nisam ja, građani su sklonili. Sklonjena je barikada i istog dana imali smo dosta Albanaca, ogroman broj Albanaca koji je dolazio i prelazio most. Dobro. Ljudi na severu su to shvatili kao pretnju.
čak je bilo i provokacija, čak i policija reagovala, neke Albance je vratila nazad. Dobro. Očigledno da to što ti pozivi gradonačelnika, čak smo imali situaciju da recimo prostor sa kojeg je uklonjena barikada čisti javno-komunalno preduzeće iz južnog dela Mitrovice, u severnoj Mitrovici, što je apsurd. Ljudi su se organizovali, vratili su park ili barikadu ponovo na most i... A je li to bilo, meni to liči kao da je isplanirano, mislim, jako velikom brzinom nije isplanirano. Nije isplanirano, mislim da nije isplanirano, mada se na Kosovu ništa ne dešava slučajno. Nije isplanirano, jednostavno to je reakcija na akciju. Albanci su tog dana, ponavljam, prelazili most, glavni most na Ibru masovno, dolazili do severa. Zašto nisu Srbi prelazili na jug? Bilo je provokacija i to je isprovociralo činjenicu da se vrate one žardinjere koje su u stvari sad neka vrsta barikade na mostu. A profesore Bećaj, nije uklanjanje barikada, zar nije trebalo da i Albanci idu na sever i Srbi idu na jug? Ne, sad se vraćamo na vaše prvobitno pitanje o neiskrenosti. Albanska vlast govori o tome kako su se Srbi integrisali. Upravo ovaj park, neka se zove park Raja, Mira, kako doćete, je dokaz da Srbi nisu se integrisani. To je nova prepreka, je li tako? Ne znam, ja vas pitam. Ne, vi pitate, ja odgovaram na postavljeno pitanje. Ovo je novi dokaz kako nije priznata kosovska državnost. Ja tako osuđujem i tako prosuđujem. Sa druge strane, kako da govorimo o tome da srpska vlast vodi računa o Srbima kad, recimo, danas ne prizna jednu notornu činjenicu da je zabranjen pristup Đuriću da uđe na Kosovu. Dakle, s jedne strane govori o tome kako ona odlučuje o Srbima, a sa druge strane ne može da odluči o vlastitom zvaničniku i sa treće strane da uđe na njenu sopstvenu teritoriju. Da budemo realni, da budemo korektni prema i građanima, prema sebi prvenstveno, pa onda prema drugima. Sa treće strane, upravo Kosovo je partner za njihove političke dogovore. Nije neko drugi. Kosovo je partner. Dakle, ta obmana samo se nastavlja na drugačiji način. Bila je prepreka betonskog karaktera, žardinjerskog karaktera, sutra ko zna koja prepreka. A kako vi ocenjujete izjave, imamo, bar se u medijima pojavilo da je gradonačelnik Severne Mitrovice, gospodin Rakić, pozvao gradonačelnika Južne Mitrovice da sastanu i da fino o tome porazgovaraju, međutim on je, opet govorim šta je pisalo u medijima, ne znam je li to istina. Kako vi ocenjujete? Ja sam bio, mislim, pre par meseci kad sam govorio da ta podjela Srba na severu i na jugu, mislim da je... Ne, mislim sada na izjave gradonačelnika Južne Mitrovice koji je rekao mi ćemo to, čekajte samo noć. Ne samo Južne Mitrovice, bili transparentni i nekorektnog karaktera tog dana ili mi ili oni, ja se slažem, mislim da je to... Pretnja, otvorena pretnja. Tako, može da se tumači kao pretnja sa svih strana, ne samo kao pretnja za Srbe. Ja kao Albanac ne prihvatam tako vrste pretnje, neka dođe bilo kog ugla. Meni nije stalo do toga da mi neko preti u moje domovini. Po meni ipak preći je doma od moje domovine i ja ne prihvatam tako vrste pretnje, ma od koga bude došla, razumete? Kako vi, gospođo Trajić, gledate na famozni park Mira? Mislim, kažem famozni zato što ga tumače i ovako i onako, može da se tumači vrlo pozitivno, može i negativno. Kako vi gledate? Jesu li to nove barikade ili je to stvarno pružena ruka sa strane severa onima na jugu? Pa ja bih radije rekla da je ono samo uklanjanje barikada bila jedna vrsta pružene ruke, jedna vrsta političke volje da se sklone barikade, da se nekako, ne mogu da kažem da dođe odmah do pomirenja severa i juga, to je dugačak proces koji će tek trajati, on tek započinje. Ali jednostavno čini mi se da je pokazana dobra volja političara sa severa na neki način da dođe do tog nekog izmirenja. Rekli su da su građani sami sklonili barikade. Tako je bilo. Grupa građana, nemojte generalizovati. Grupa građana jeste sama. Ja bih rekao čak oni koji su je postavljali, jedna grupa građana koja je postavljala tu barikadu je uklonila tu barikadu. Ona druga grupa je zatvorena. Ne svi građani. Ja ne želim precizirati ko je tačno taj koji je uklonio. Činjenica jeste da jesu bili ti koji su je sklonili, jesu bili građani i žitelji severnog dela Mitrovice. To stoji. S tim što kada je već pružena ta neka vrsta ruke pomirenja, onda je sa druge strane, sa južnog dela, kao što je kolega rekao, došao taj odgovor u vidu protesta, u vidu tog mora da se skloni, ne može ovako, ili vi ili mi oni.
jednostavno nisu se ljudi složili sa sklanjanjem barikada, to je tačno. Većina ljudi se nije složila sa sklanjanjem barikada. Ja živim tamo i znam razmišljanje ljudi, bar u većini. Činjenica je da nije došlo vreme da se neke stvari ishitreno rade, ne radi se to preko noći, takve stvari bi trebalo da se rešavaju u saradnji sa ljudima koji žive tu. Najlakše je skloniti barikade i povući se, a ljudi treba da ostanu tu da žive. Ali ako je već pokazana dobra volja da se sklone te barikade, činjenica jeste da je bilo provokacija i da se narod više nije osjećao bezbedno i da jednostavno tražio da se ponovo vrate barikade. Naravno, barikade se nisu vratile, napravljen je park mira i dalje može da se funkcioniše i da se cirkuliše. Pešice može, to je činjenica. Niko nikome ne brani da ide. Vi ste pitali malo pre zašto Srbi ne idu. Zašto bi išli? Zašto bih ja kao Srpkinja otišla na južni deo mosta, šta da se eksponiram ili da se slikam ili da provociram nekoga, nemam potrebe da idem dole. Onog trenutka kada se budu ostvarili uslovi da ja kao Srpkinja mogu da prođem na južni deo Mitrovice, da imam obavezu ili razloga ili jednostavno želim da idem bilo gde na južni deo Kosova i Metohije, ja ću otići. A da idem i da provociram nekoga, ne pada mi na pamet. A veliki broj ljudi je dolazio gore na severnu stranu mosta upravo da bi provocirao i samim tim su narušili ono malo poverenja što je pokrenuto samim uklanjanjem barikada. Profesore Bećaj, koliko ovakvi događaji, kao što je ovaj događaj, eto, ljudi koji su došli sa severa kažu da su barikade zaista uklonjene i da je to bila pružena ruka, međutim da je sa druge strane, tako su čini mi se i dosta i analitičara ocenilo, albanskih analitičara je ocenilo to upravo tako, otprilike kako govore dvoje naših sagovornika. Koliko ta situacija, onda situacija recimo i dalje razrušenog groblja, srpskog groblja u Južnoj Mitrovici, nepoštovanja zakona o upotrebi jezika, nesigurnost još uvek tih povratničkih porodica, odnosno traženja neke dozvole od neke primajuće zajednice, mislim, to je neki apsurd da se ja vratim recimo u svoju sopstvenu kuću. Zatim, nedozvoljavanje gradonačelnice Đakovice da ljudi odu tamo na zadušnice. Koliko sva ta situacija koja se dešava na jugu sada utiče na to da ti ljudi na severu koji su pokazali dobru volju, izašli na izbore, žele da se integrišu, u stvari su sada pred jednim zidom da se plaše te integracije? Prvo, ja nisam bio zagovornik, niti sam podržavao takvu vrstu podela o kome sam malo čas počeo da govorim. Drugo, ja razumem strah i nepoverenje i zbog toga se ne slažem da budem tutor moje, da kažem, kosovske politike, zato imam pravo moralno da zahtevamo druge da ne budu tutori beogradske politike. Jasno. Treće, da budemo fair prema gledaocima, neka Srbi razmišljaju zašto su postali instrument u rukama srpske vlasti i zbog čega nisu pokušali, ama baš elementarno, da stvore vlastiti koncept samostalnosti koji bi njima omogućio slobodu kretanja i realizaciju njihovih prava uz normalnu podršku od države Srbije i međunarodne zajednice. U ovom kontekstu, dakle, ova prepreka neka bude, da kažem, most raja, ajde, neka bude tako, mislim da je odraz blokade koja stoji u mentalitetu svi koji živimo na Kosovu. Mentalitet koji se bazira na nepoverenju, koji je stvoreno ne decenijama, nego vekovima. Ali, ja razumem, svi treba da znamo otprilike šta je bilo pre možda i 100 godina, a ne pre 15 godina ili 20 godina. Mi treba da znamo šta se događa sada, ali mislim da ovoj generaciji pripada istorijska odgovornost da razmišlja o tome kako treba da živimo u budući. Zbog toga treba da se usredsredimo na zajednička rešenja koje imaju zdrave odnose i sve prepreke, pa makar bili simboličnog karaktera kao što je ovaj most, da se ruše, jer ja mislim da je ovo anatemično i nije proces koji vodi prema zajedničkoj budućnosti. Nažalost, on može samo da razdvaja i nas i Srbe međusobno, što bi bilo pogubno za sve. Izvolite. Ja bih rekao da na severu Kosova, slažem se sa vama da se sever Kosova nije integrisao u kosovsko društvo, iz jednog prostog razloga. Onog trenutka kada vidite kosovsku zastavu na nekoj opštini na severu, onda možemo govoriti o tome da se sever integrisao. To je jedna stvar.
Pominjali smo ranije izbore. Ja ne želim da budem portparol ni vlade u Beogradu, ni vlade u Prištini, ni bilo koga, ali bih mogao da vam kažem, ako bih bio portparol vlade u Beogradu, zašto ste vi bojkotovali te izbore u koje se sada kunete toliko svih minulih godina kada ih je država Srbija ovdje organizovala. To je jedna stvar. Druga stvar, ako bude postojao interes, bit će saradnja između Albanaca i Srba. Ukoliko ne postoji interes, prihvataš ti ukoliko ne Kosovo kao postoji državu? interes, Samo malo. ukoliko ne postoji interes, nema saradnje. Ukoliko prihvataš državu koja se zove Kosovo, mislim da imaš odgovor zbog čega mi nismo učestvovali na tadašnjim izborima. A vi još uvek niste u stanju da prihvatite tu notornu činjenicu koja se zove Kosovska država. Pa čekajte, Srbi sa severa, neki su učestvovali na izborima. Da li, vi sami kažete da oni nisu integrisani, ja razumem njih. Nisu integrisani. Zato Dok god ne tu je bude kosovske razlika. zastave na opštinama tamo, neće biti integrisani. Bar ne potpuno. Ja mislim da Možda simbolika, delimično. heraldika ništa i nikamo ne vodi. Evo ja ću Treba da sadržaj da se bude kao meta i cilj svi u nas. Sadržaj kako da poboljšamo život. Da li je poboljšan život? Evo sad ćemo Srba na odmah severu? da pređemo na pitanje Nije. u vezi poboljšanja života. Gospodine Tvrdišiću, dolazite sa severa. Da li funkcionišu lokalne samouprave na severu? Ne. U stvari Znači, funkcioniše... pričam postoji, o pazite, lokalnim na samoupravama severu imate izabranim posle novembarskih kosovskih izbora. ne punim kapacitetom. Ne funkcionišu punim kapacitetom. Vi znate sami koliko im je trebalo vremena da usvoje statute, opštinske statute. Na koji način su ti opštinski statuti usvojeni? Kada su usvojeni? Usvojeni u ponoć. Usvojeni iza zatvorenih vrata, bar u pojedinim opštinama i tako dalje. Na severu imate dualizam vlasti. Imate kosovske opštine, imate privremena opštinska veća koje i dalje funkcionišu. I dok je god takva situacija, to je znak da taj prostor nije uređen, da taj prostor nije integrisan. Ja ću sada da vam kažem, ovo je već 5. debata koju smo održali sa građanima na severu Kosova i gde je upravo tema bila funkcionisanje lokalne samouprave i ja sam lično svojim očima videla to o čemu vi pričate, odnosno dualizam vlasti u 3 opštine, a u Severnoj Mitrovici čak imamo, ne znam kako se to kaže, 3 kancelarije. 3 kancelarije opštinske. A kada pitate građane gde mogu da dobiju osnovne usluge, opština bi trebalo da bude servis građana, oni kažu da ne znaju, nisu sigurni. Ako odete u jednu zgradu da tražite gradonačelnika, možete vrlo loše da se provedete kao ja, zato što mi je rekao čovek koji radi na Portinici, ako je tebi gradonačelnik, meni nije. I tako da tamo se dešavaju vrlo čudne stvari. Pa kako vi gledate, gospođo Trajić? Eto, vi živite u Mitrovici, radite u Zupinom potoku. Kako vidite vi funkcionisanje? Još je, čini mi se, Zubin potok pohvaljen od strane građana kao opština koja relativno najbolje radi. Bar su tako meni rekli učesnici debate, ne znam. U suštini nijedna opština gore na severu ne funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše. Rekli ste da postoje 3 kancelarije koje funkcionišu na severu. Postoje 3 kancelarije koje su otvorene na severu. A onda kada vam bilo šta treba ne možete postići svoj... Postoji kancelarija i gradonačelnik Rakić izabran na lokalnim kosovskim izborima. Postoji privremeno veće imenovano od strane Republike Srbije i postoji administrativna kancelarija za Sever Mitrovice na čelu koje je Adriana Hodžić. Mene baš interesuje šta rade sve te 3 kancelarije tamo? U suštini kada vam treba neki cilj da ostvarite, ne radi niko. Mi ukoliko želimo da izvadimo srpska dokumenta moramo ići u Rašku. Ukoliko želimo da izvadimo kosovska dokumenta, onda vas pošalju ili u Lipu ili jednostavno čekate mesecima na izvod iz knjige rođenih koji će stići u administrativnu kancelariju, ali ne možete doći na red zato što su recimo sad integrisani policajci MUP-a, pa je onda bio potreban ogroman broj tih izvoda koji su se njima dali kako bi oni što pre dobili kosovske lične karte i onda oni civili koji hoće da izvade ličnu kartu ne mogu da dođu na red zato što su ti izvodi već unapred podeljeni. Tako da, u suštini nijedna kancelarija ne funkcioniše kako treba. Ono što je najstrašnije jeste kada je integracija u pitanju, ja se slažem da sever Kosova uopšte nije integrisan u kosovske institucije, ali nažalost imamo onu podelu koja traje već 15 godina. Imate ljude koji rade u paralelnim institucijama, recimo ljudi koji rade... Koje su sad paralelne? Ove... Upravo o tome kažem. Ja ne govorim ni da su srpske, ni da su kosovske uglavnom, paralelne. imamo Oni rade paralelno u 2 institucije. Rade u srpskim institucijama, rade u kosovskim institucijama, primaju platu i u jednoj i u drugoj instituciji. Što je najgore od svega, ti ljudi su najveći Srbi. Kada kažem najveći Srbi, to je pod znacima navoda. Oni su oni najveći glasnogovornici koji pričaju o tome da ne treba izaći na kosovski izbor ili da treba izaći pod ovim ili pod onim uslovima. To je ono što je najstrašnije. Kada bi se ljudi na severu već jednom usaglasili oko stava,
Svi mi znamo odlično šta hoćemo, svi mi znamo šta je ono što nama leži u srcu, ali treba da budemo svesni toga gde se nalazimo i na koji način možemo postići te ciljeve. Naš narod dobro kaže tiha voda breg roni. Ako su nas već ostavili tu gde smo, ako smo zaglavili u tom vakum prostoru, onda treba da naučimo kako ćemo se mi na najbolji način izboriti sa onim čemu smo prepušteni. Ukoliko želimo da se integrišemo ili ukoliko želimo da postignemo nešto u toj kosovskoj vlasti, mi očekujemo i od kosovske vlasti, sve očekujemo od srpske vlasti, a ne želimo da učestvujemo ni u jednoj ni u drugoj vlasti. Nisam ja protivnik vlasti u Beogradu, niti zagovornik vlasti u Prištini, daleko od toga. Ja sam jednostavno, rekla sam i malo pre, ja sam Srpkinja koja hoće da živi, hoću da obezbedim nešto svom detetu, hoću da moje dete nastavi da živi tu i ne samo moje dete, ja nisam toliko sebična da razmišljam samo o sebi. Razmišljam o svim onim ljudima, to su na desetine hiljada ljudi koji žive gore na severu. Najveću štetu su možda napravili oni ljudi koji su se iselili sa Kosova, a onda se vratili na Kosovo, uzeli kosovske lične karte i uzeli penzije, uzeli primanja od kosovskih institucija i onda se sva ljaga bacila na nas koji živimo na Kosovu i Metohiji. To je ono što je najveći problem kada su Srbi na severu u pitanju. Kada bi se tako neke stvari razgraničile, možda ta integracija ne bi zvučala toliko strašno, ali treba da se podigne svest, politička svest ljudi i svest nas koji živimo. A ko to da uradi? Malo pričujem i od profesora Bećaja, da govorio je mi moramo da razmišljamo drugačije, da vlast ne odlučuje o nama. Ko? Imamo li potencijala? Imaju li Srbi, imaju li Albanci, imaju li Turci, imaju li Romi? Ima li tog mladog potencijala? Koliko ja vidim ljudi koji se pojave, bljesnu u nekom civilnom sektoru i koje mi ocenimo, samo da završim. Ako mi sumnjamo u sebe, dajemo dovoljno razloga da sumnje svi u nas. Ako mi imamo poverenje u sebe. Imamo primere ljudi koji zaista bljesnu u tom civilnom sektoru, kao izuzetni. I onda ih odjednom vidimo posle u nekoj partiji koja je, možemo slobodno da kažemo, krajnja desnica i kako onda da verujemo tim? Okej, izvinite. Otišli smo sad u digresiju. Nije digresija, ulazim u suštinu problema. Mislim da na osnovu ovoga što smo čuli, slažemo se oko toga da je dvoličnost politike proizvela ovako stanje. Se slažemo? Da. Beograd nešto govori, drugo se događa. Priština nešto govori, vidiš tamo most, neka bude mira. Sad, ta dvoličnost politike koja se vodi na Kosovu, normalno kao posljedicu stvara dvoličnost kod svih pojedinaca koji žive tamo. Ona je pomenula neke. Ja mogu reći i sijaset Albanaca koji se drugačije ponašaju kad su u javnosti. Jedan moj prijatelj, intelektualac, dok smo bili na studiju, drugačije govorio, kada je izašao, kaže, ja se slažem sa vama. Ja, dakle, podržavam vaše prigovore u smislu kako se ljudi dvolično ponašaju, ali molim te, Anđelka, dvoličnost tih građana je proizvod te dvolične politike. Ja sam protiv dvolične politike, zato sam počeo razgovor kako imamo obmane iz Beograda i iz Priština. Prvo, da mi raščistimo sa sobom. Ako smo to uspjeli da uradimo, veruj mi, uspjećemo i sa drugima. Dobro, prokomentarišete mi sad, profesore Beća, i onda ovo što su njih dvoje sad govorili upravo o funkcionisanju, odnosno nefunkcionisanju lokalne samouprave na severu. Ima li tu komentara? Anđelka, izvinite, neću da pravim paralelu. Moje ime je komplikovano. I na jednom mjestu je napravila grešku jedna zvaničnica u opštini tamo Priština. Verujte mi, 7 dana nisam teo da intervenišem, 7 dana sam čekao na šalteru. Dakle, samo govorim o jednoj notornoj činjenici. Verujte mi, ako hoćete, ja ću vam dati dokaze. 7 dana sam ja visio po šalterima. Vozikao sam se od jednog do drugog tečaja. Dakle, funkcionisanje lokalne zajednice, samouprave, ne ide na način kako je to građanima potrebno. Ali to je opšta bolest. I ta opšta bolest je uzrokovana upravo sa ovim načinom kako se vodi politika. Vidite, imamo jednu analizu koja je interesantna. A za odgovor na vaše pitanje, mislim da upotpunuje tu sliku. Bila je jedna analiza u jednoj opštini, da ne pomenim jer bi se uvredili, iako baš me briga da bi se uvredili, ali zbog građana i da štedimo gledalce. Izvršena analiza na pitanje da li ste zadovoljni sa uslugama ove vlasti. Odgovori su bili oko 70 do 80% da nisu zadovoljni građani sa uslugama te lokalne vlasti. Na jednom drugom pitanju bio je odgovor za koju biste vlast eventualno glasali ukoliko bismo održali vlast ove godine. Znate šta su građani rekli? Ponovo 70 do 80% za onu vlast koja ne pruža dobre usluge. To smo mi. Dakle, ta politička svijest mora da se promeni. Zato
promjena počinje od sviju nas. A mislim da je suština i koja je stvar neprekidnog karaktera jeste promjena. Suština zavisi od promjene. Kako vi onda, gospođo Trajić, rekli ste malo pre da želite da ostanete ovde sa svojom porodicom, da želite da vaši prijatelji ovde ostanu. Kako vi vidite Kosovo u bližoj budućnosti? Sa novom vladom, dobrom vladom, naprednom, ovakvim ljudima kao što, o kojima govori profesor Bećaj, ili na nekim novim izborima? Kako vidite Kosovo? Kada bi se ja pitala... Uzdah je dubok. Da, izuzetno dubok. Najgore od svega je što niko od nas ne može da predvidi ni šta će se dogoditi, ni kakva će vlada biti ta koja će voditi Kosovo u nekom narednom periodu. Još uvek, koliko ja znam, nismo ni ustanovili ko je taj koji će predstavljati vlast na Kosovu. Ono što bih ja voljela da vidim, najiskrenije vam govorim, to je što više predstavnika Srba. Što više predstavnika, pre svega stranke ispred koje ja dolazim, jer smatram, vi ste govorili na koji način mislimo da podignemo svest. Ne možemo podići svest ljudi ukoliko samo budemo sedeli skrštenih ruku i čekali da se neke promene dogode i da neko drugi rukovodi nama. Vi ste već pričali o tome ko se pojavio na izborima, kakvi su rezultati izbora, neću sada puno da se vraćam na to, ali činjenica je da imamo jako mali broj onih ljudi koji će zaista na pravi način, bar kada govorimo o severu, predstavljati probleme, interese i one stvari koje najviše tište i najviše muče sve one građane koji žive na severu. Ono što bismo mi sa severa voleli jeste da imamo upravo najveći broj ljudi koji će štititi interese, ja govorim ispred srpske zajednice, interese srpske zajednice. Svi mi znamo koji su problemi sa kojima se suočamo i ti problemi nisu ni u samom početku rešavanja. I dalje nemamo ni slobodu kretanja, i dalje imamo problema sa tablicama, i dalje imamo problema sa dokumentacijom, problem jezika, vi ste spomenuli da vas zaustavi neko na južnom delu, ukoliko ne znate albanski jezik možete se naći u velikom problemu, eto, isključivo zbog toga što ne poznajete jezik. Što nije moja greška ukoliko ga ne znam. Ja hoću da naučim, ja ne bežim ni od jednog jezika, ali to nije mana ako ja taj jezik ne znam. I mene treba da poštuju kao građanina, bez obzira na to da li taj jezik poznajem ili ga ne poznajem. Činjenica je i to, kažem, sloboda kretanja. Činjenica je da su ljudi na severu nezaposleni, da je velika stopa nezaposlenosti i sama nezaposlenost izaziva veliko nezadovoljstvo. Veliki novac će stići za sever Kosova. Na vladi, ovoj koja sada treba da se formira, jeste da li će na pravi način rasporediti taj novac ili ne, da li će taj novac završiti u nekim drugim resorima ili u nečijem džepu ili će se jednostavno uložiti u ljude, jer činjenica je da je novac taj koji zadržava godinama unazad ljude da ostanu na severu Kosova. Beograd je na taj način i zadržavao samo onaj narod na Kosovu time što je davao plati ljudima koji su radili tu. Da su te plate prekinute davnih dana, mnogo bi manji broj Srba ostao na severu. Tako da ukoliko na pravi način budu raspodelili novac koji će pristići, a govori se o milionima, ne govori se tu o nekim sitnim ciframa, koliko budu rasporedili, ukoliko budu ulagali u sever Kosova i budu dali ljudima priliku da iskoriste, da sami iskoriste taj novac koji dođe na pravi način, onda će i ta sama integracija doći sama po sebi i poverenje će biti daleko drugačije. Hoćete li vi, sada digresiju ponovo pravim, imati poslanika u Skupštini Kosova? Vaša stranka? Da, gospodin Rašić će biti poslanik ispred Progresivno-demokratske stranke. Dobro. Zašto će se zalagati vaša stranka? Ono zašto ćemo se zalagati izneto i u statutu i u programu same stranke, pre svega za razvoj ekonomije, o tome smo pričali i u prethodnim emisijama, ulagaće se u mala i mikropreduzeća, sami smo svesni činjenice da Kosovo nije mesto u koje će neke velike firme ulagati, tako da moramo da ulažemo u onaj potencijal koji imamo na terenu. Prostor je takav, teren je takav da može puno da se ulaže, samo, hvala Bogu, imamo takve ljude koji su dovoljno inteligentni da prepoznaju koje su te koje su potrebe, sada govorimo opet o severu, potrebe ljudi na severu i da se u ta mala i mikropreduzeća ulaže kako bi se što veći broj ljudi zaposlio, to je ono zašto se u samom početku zalažemo. Zatim sloboda kretanja i sve one ostale stvari koje su svi iznosili u svojim predizbornim kampanjama, s tim što mi zaista planiramo da one stvari o kojima smo pričali sprovedemo maksimalno moguće. Kažem, počet ćemo od ekonomije, jer na taj način ćemo puno ljudi zaposliti, puno ljudi zadržati na prostoru. Dobro, to je lepo što pričate. Ja opet kažem da vaš predsjednik je bio u vlasti već dugo vremena, znači imao je vremena da upozna probleme. Jeste u nekom drugom kontekstu. Dobro. Gospodine Tvrdišiću, da ne bude sada da vršimo promociju stranke od gospođe koja je ovde prisutna, kako vi vidite Kosovo, isto pitanje, odnosno sever Kosova u nekom bližem periodu, da li očekujete možda nove izbore, čak možda i lokalne na severu, ja sam i to čula od građana, da to može da se desi.
Čak je bilo i neka vest u novinama da će Ministarstvo lokalne samouprave smeniti gradonačelnika. Građani prate medije. Sve može da se desi, ali mislim da Od čega zavisi taj to? scenario nećemo vidjeti. Kada su u pitanju nova vlast, nova vlada u Prištini, da li će biti novih izbora na Kosovu, ja mogu da vam kažem da to pre svega zavisi od volje međunarodne zajednice na prvom mestu i od sposobnosti aktualnog kosovskog premijera gospodina Hašima Tačija da ubedi recimo Ramuša Haradina i ostale lidere kosovskih partija u ispravnost nekih njegovih ideja i njegove politike. Gospodine Bećaj, za vas isto pitanje, vi živite ovde, koliko ja znam, bili ste i visoki funkcioner stranke koja je sada na vlasti ranije, pa vi ovako možda... Nikada nisam bio u politici kao političar, bio sam kao savjetnik i verovatno ću biti i u buduće, ali to je nešto drugo u odnosu. Ja razlikujem političara... Savjetnici su profesore najvažniji, mislim. Okej, ja ne kažem da nisam bio važan. Kako vi onda, eto, kao savjetnik ili kao analitičar ili kao profesor, kako god hoćete? Da li velika je razlika biti političar i biti politikolog? Ja sam cijelo vreme bio politikolog, dakle, doprinio sam u smislu profesionalizacije politike. Zašto niste, kad ste savjetovali te bivše vlasti, naučili ih tome o čemu ste pričali malo? Su bili slabi đaci ili je profesor nešto... Čim uđu u politiku, oni sve znaju, tako da onda im nema više ne potrebe treba da se nauče. savjetovati. Ono što bi ja trebao da kažem, i mislim da bismo se složili, iako je doprinio ovaj razgovor koliko toliko tom cilju, da se za bar jednu jodu promeni odnos razloga koji prevlađuju nepoverenje u odnosu na poverenje. Mislim da smo mi uradili jedan korak u pracu, da kažem, normalizacije odnosa. Vidite, postavljen veliki cilj oko sporazuma, briselskog sporazuma, i taj veliki cilj, zamislite šta se događa sad. Rešavajući tobože male probleme, oni su stvorili zapravo velike probleme i sad umjesto normalizacije odnosa mi smo došli sad u situaciju da govorimo o tome kako treba da se preispita celokupan tok tih rešenja koje su pružena do sada. I ukoliko preispitamo sve to na jedan korektan, realan način, a mislim da je vreme da se preispita i ova politika koja bude bila, ja se nadam da neće biti stara politika. Ako bude stara politika, to će biti novi rizik za sve nas skupa. Nadam se da će to biti jedna nova politika koja će sagledati novi kontekst odnosa i u ovom okviru doprinijeti da se približimo i da se više sporazumevamo, jer ipak koliko toliko imamo zajedničku budućnost. Kratko, profesore Bećaj, koga vidite, ako imate svog favorita? Ne, ja nemam favorita. Kad bi se ja pitao... Da li Srbi imaju neki uticaj sada na formiranje vlasti? Vidite, tu je suština problema. Ja nisam želeo da se mešam u vaš scenarij, ali verujte mi, ja mislim da bismo mnogo pomogli situaciji kad bismo na ovakav način, doduše ona je u jednoj političkoj stranci, ali mislim da je racionalna, ukoliko bismo se mi kao Srbi i Albanci, da se poistovetim ja sa mojim Albancima, izvinite sad što radim, ali razlog je upravo u tome da nađemo jedan kohabicijalni odnos, dakle sinergiju. Kad bismo mi bili za nekoliko ciljeva zajedno, verujte mi, bili bismo mnogo bliže našim ciljevima nego što bismo bili bliže ciljevima koje vodi nas politika. Ali budući da nas ima malo ovakvih razgovora i ovakvih susreta i ovakvih načina kako da tražimo rešenja, imamo ovakvu situaciju. Dakle, Srbi posebno i ostale manjine, mislim da stvarno ukoliko imaju jednu pozitivnu energiju i nađu Albance koji isto tako imaju pozitivnu energiju ili to problematično, ja se slažem sa vama, onda imamo mogućnosti da otvaramo jednu novu stranicu koja se zove zajedništvo, koja se zove poverenje i koja se zove život koji je faktički suština zbog čega se sve ovo radi. Kratko, neću da vas pustim, budući premijer. Ne, ja ne verujem mnogo budućem premijeru, ja znam otprilike ko može biti, ali ja ne verujem, ličnostima ne verujem. Programi su oskudni. Stari premijer ostaje, novi premijer ili... Ja ne verujem mnogo naše politici. Dobro, profesor Bećaj, neće da nam kaže, gospođo Trajić, imate li vi ime nekog budućeg premijera, da li mislite... Nećete dobiti konkretno ime ni od mene, ja se uzdam u vladu koja će se formirati i u rezultate koje će vlada dati, a premijer kao pojedinac nije taj koji će dati rezultate, nego svi zajedno treba da radimo na tom. Gospodine Crdišiću, imate li vi nekog favorita? Nemam nijednog favorita. Nemate favorita. To bi bilo sve. Hvala vam puno na učešću u emisiji Srpsko-srpski dijalog. Vama, poštovani gledaoci, upućujem poziv
da ponovo budete sa nama sledeće nedelje u isto vreme na kanalima Nezavisne TV mreže. Do tada ne zaboravite, dijalog nema alternativu. Tako su bar rekli moji današnji gosti. Prijatno.